Za evo, narode, znate da je pazar pao, a kad pazar pane, onda se treba i počastiti. Ćao, Mirko. Ćao, ćao. Mirjana, budi isto ljepotane moje, vidi ovog mog malog muse. Evo, odlučili smo se ovdje, dosta ljudi je preporučio taj lokal, znači stari dosta kotač. Dosta ljudi su rekli da je dobar, da ima jako... Gdje ti je mikrofon? Tu je. Zakač ga slobodno na sebe dok ne počne show program. Dok ne pođe ovo cmakćanje što mi u Bosni rekli. Jel ja mogu s tvoj bund vam staviti? Možeš. Može, ba stavit gdje god daćeš. Gdje god daćeš. Može, prijatelju. Oho. Ajmo, znači, jedna federalna zelena. Druga, treća zelena. Da, očuvaj, to se Miro ne računa, to ne valja ni u cipelama. To Miro, od toga nema ništa. Hvala. I meni nemoj onu kratku zaboraviti. Jel ima? Nisam je vidio. Nego, narode, gdje sam naspite da se nazdravi. Evo, ljudi, znači, ja ću jednu. Što se kaže, nije to svaki dan. Znaš kako je Škalja govorio kad je stavio kuću pod krov, pa mu je Pajo rekao. Kaže, ne meće se svaki dan kuća pod krov, a pogotovo ovaka. Pa, sine, nije mala stvar. Pa nije. Znaš. I... Prvo novaca imat koliko ti treba da uvijek i visi od... Pa to je to. To je to, stvarno... E, sad ćemo ono što rekli Italijani, čin čin, jel' le? Čin čin, hajmo, čin čin. Evo ga. Ajme. Sine i tvoja, pa neke sa srećom. Evo, jeste, ljudi. Ajmo. Narode, živi bili. Živi bili, eto. I da sretno bude. Da jeste. Sretno bude u svakom pogledu. A eto, Bože zdravlje. Bože zdravlje. Neki je zdravlja, bit će svega. Rekli smo Bože hvala ti na. E Bože hvala ti, stvarno mi smo zadovoljni. Što jest, zadovoljni smo. Hvala ti. Narode, gledajte, evo ovako. Živili, vi meni... Jedini morijon antibioticima, mirovoci. Boga mi mogu, u mene organizam zdrav. Evo, narode. Neki je sa srećom. Neki je... Bismilom. Bismila. A šta ćeš, Ivana, mora se nazdraviti? Ne. Ne. Ovo nije... Ja baš nisam da volim alkohol, meni škodi što rekao Žika. Al kad je ovako... Ako je rekao Žika, onda ti vjerujem. Al ako je ovako nešto, onda se mora. Evo, sin isto, on isto tamo, ova dijete prati Jubi Tubi. Pokvarit ćeš, sine, jelo, jedeš, svako dobro večer, poštovanje. Znači, još jednom da ponovimo, stari kotač, je li tako? Stari kotač. Eš, znači, utipkajte se na internetu, narode. I to... Kao konoba je. I još su nam narod, još da pohvalim, da li je to voditelj ili ko je bio s kim sam pričao na telefon, ja sam nazvao i rekao, eto ljudi, imamo tako malo razloga za slavlje. De mi recite, je li kako izvodljivo da imamo neki kutak gdje nema glazbe zbog autorskih prava? Kaj imamo neku treću salu, vidit ćemo, ajde reko... I stvarno ljudi su izašli slušati, znači mi smo ovdje sami, nema nikoga, tamo su pune dvije sale, ali mi smo evo ovdje. Da, čovjek isto fino rekao, ko dođe nam, možda on sada. Ako bude toliko navala da bi, onda će morat. Ali evo, dosta ih ima na terasi koji puše, na terasi sjedi dosta. Iva, ajde molim te da doživim da mi ti pivo uspeš, ajde Iva bila. Evo ja ću Ivana, nije. Ajde nemoj, šal nemoj ti malog, ajde. Čekaj, evo Mirać. Ajde mam, ajde mati nek naspi, ajde bolje će te vol snaja. Sad malo pijenu. Kad vidi da sinu sipaš piju, to snaje voli ovako, naš. Dobro je. Evo ga, kuna reklami, evo te. Još sam da zapjevam Rosna Livada od Halda Muslimovića i to je to. Narode, evo. Mogu ja te vrijeti da sam se ja danas i umorio. Te idi tamo, idi vamo. Ja, Ivana, smo jele nešto popodne. Jel? Mm-hmm. I čuj, jele. Mi nismo ništa. Ne, mi smo ušli. I zbog malog i zbog nas. Mi smo jutro doručkovali i sad posle kad smo mi ono došli kući, a sad da idem jest, onda mi nije to tu. Neću moći jest. Ja ekstra reklam jer da uzmem malo više, rekao i ovo nikad dovoću. Nisam ja sam mislila da do tri radi sve, rekao ajde vi ćete oko poručiti. Jedino, evo šta, mi smo sad jeli ljudi i hladnu platu. Nemaju. Sebi, ali kaže nema, mi imamo... samo jela sa roštilja imaju. Rekli su da nemaju ništa. Pa, ali nema veze, ajde nema veze, mi smo uzeli, dajte šta imaš. Neka. Daj ti šta imaš, nećemo mi sad... Sunce, tatino, lijepo. Evo ga, idu ti salate. Neka, hvala Bogu, sad ćemo mi to lijepo. Mirjana, pa kuš vodu, nemaš se danas pit voda, Mirjana. Nema Mirjana na antibioticima, Mirjana. Ma ja bi ga danas popio kad bi sto antibiotika pio. Pio bi ti, ali kad boli, sine. Pa dobro, evo ga. Neko... Hvala.
spokojni. E, hvala puno. Hvala, hvala. Ćemo posle. Evo. Opa, ja se ispričavam. E, tako. Može Mirjana? Mhm. Može, predat ćemo mi to srce. A ja, viš ti, ugodan ambijent i mali nam se umiri, a viš ti, dijete osjeti da mu je tu fina. O je. Narode, vidiš, Alberte. Živi bili. I eto, ko traži stana, da i ja vama dočekam ovako da čestitam. Evo. Ko što ćete vi nama sad na ovom videu. Mhm. Ja vidiš. Ima znači salvete s logom. S logom, evo vidiš, baš. Et, narode, da fino, da živi mi meni bili. No, ušto mi liježe piva. Ušto mi liježe, valjda i organizam osjeti da ima razloga da se slavi. Pa imaš razloga. A nisam jeo ništa, narode, samo sam, jutro ste gledali, ste video doručka. Ja sam, narode, uzeo oni par feta kobasice i malo nešto, ništa ono... A kad sam došao, one su... Uzele više, tako da možemo i ja. One se bolan časte po Zagrebu, kupuju paštete. Nije to, Miro. Za mene delikatno. Španjani na vidiku, jel da je paštete se kupuju? Paštete, ne kući se tako dobro. I to, jel, Podravka, a? Niste mogli kupiti onu šparu ili kad vas osvijetlim što vas dobro vidi, evo, naravno vidite. Lijepe su, vidite kakve su, bogate porcije. Jako dobre salate. Jako dobre salate, stvarno su obilate. Hoćeš i meni dodati da proba malo sirena? Evo Ivana. Ajde, sine, jedi. Evo Mira, i tebi. Što se kaže da si živ i zdrav svom tati. Kakva je salata vaša? Treba nas sam telefonirati. Pa trebam otići na sat prije dok nisam krenuo. Ajde, ako imaš... Ajde ti. Mi ćemo probati dok ti... Ajde ti. Samo nemoj da me... Da se baterija isprazni. Gledam kako je moglo otići. Ovo toalet ovdje. Idu, toalet je tamo, tamo ti je terasa puna. Ja se faktički mogu njove salate nositi. Šopska je toliko dobra. Baš je dobra. I velike su i ukusne. Samo ću ja se ostaviti malo sa glavnim jelom da jedem. Sad ali ovo stavlja grabancijaš ili to ne mogu cijeniti. Mogu biti, ali sve je to u stilu nak tipa feta i šta ja znam. A za mene to sve. Ne znam šta je, ali je dobar. Ja. Čeću Ivana, oko moje lijepo. Vidi, tu bravo, vidiš kako znaš. Znaš šta mi se sviđa kod ove? Šta ti sviđa? E, nema ljute paprike. Tu toliko sam gladan. Ja sam unikito pa šta je pravila kad smo jeli. E, ali dobra je salata. Ovo mogu ček sam salata. Mi smo njemu rekli umiksaj, ba neku plati šta kako hoćeš. Daj malo ovoga, malo onoga. Oni su rekli da imaju oni te što rade, onda dobacivaju. On je ovaj, da li je on gotelj, da li je gazda, rekao da. Daj ovo, daj ono. Umiksat ćemo. Umiješ, rekao, štoš, sam nek je dobro. Gdje si mačko? Je li to moj telefon? Nije. Nije. Ovo je ostao u hotelu. Ovo je ostao u hotelu. Nije ostao u hotelu, sad telefonirao. I ja sam mislio. Isti zvuk, znaš, pa me... Isti zvuk. Vidio da sam telefonirala kad je ostao u hotelu. Daj mama, da ja pomjerim kak ja, ovo se znam ja. Da mu ne da je za vrijeme večeri, da onda... Ja volim kad jedem jelo, da meni jelo bude ukusno začinjeno, da ga ne moram ja ništa začinjavati. Ovo ništa moraš, salata je... Ali salata je stvarno, ja ne volim kad mi je ima ljute paprike. Volim ja. Volim ja. Volim ja, ali nekad bude previše. E, toliko su brzi, dobili smo tako brzo, evo Mira vidi ovo lepina, gle ovo, ej, ovo niko C. Brajlovića nije ovako. Ovo je nešto dobro. Dobili smo tako brzo. Ne, mi je namočen da njemu odmah. Jas. Vidi si, ne. Što mirišu lepine. Ovo jesu mekane, gledaj. Narode, snimam. Vidi ovo kako je mekana. Ja ću ovaj sasirom. Koji je sasirom? Evo ovaj. Jedi mene šta ti odgovara. Ovdje imaju čak... Dobro je baš malo miri. Da imaju i ćevape punjeni sa mesom. Sa sirom, možete? Sa sirom, da. Evo. Sa sirom, možete. Evo vidiš, znači ima. Kaži me i ćevape punjeni sa mesom. A vidio, sa sirom. Meka kod ušak. Viš, vidio.
Ovi, ja moram ljudi ovako jer ja snimam pa... Ne vidimo kao... Ivana, što štep da izvadim? E, molim te krompirića. Ovo su šišćeva. Aha, ovi, jel? I veliki, da. Ovo je šišćeva. Da vidimo kakvi su ja. Miri... Od šijovi pomese, Ivana. Aha. Stvarno je dobro. Ovo, odlično. Ovo je meso, stvarno. Ova pjeskavca djeluje da je dobra što je punjena. Vidio ovo, Mira, Mira. Vidio ovo, evo probaj ovaj. Evo probaj ovaj. Evo, evo probaj. Ne, ne, mene ovo nešto. Ma i to je sa sirom, ali daj probaj ovo. Ne, ne, od sa sir, očano punjeno. Onom djeluje dobro. Hoćeš ovako sam jesti? Ali ne mogu ja se meni trećinu toga. Evo, naš tebe osjeći pa ti koliko god daći. Ja pravam ovaj ću ovako sa sirom, to još da. Nisam probao. Ti sad polo od toga. Ovo, Mira, probaš. Dobar. Ovo je jebena stvar. Ovo ljudi, Mira, ćemo se... dođite ovo, probajte. Hoćemo se ljubiti da znam. U preporuka TV dobra. Možda malo previše sam upro ove svjetlosti, ali evo. E, odlično. Oj, ovaj. Miljana koja ne jede meso, jede meso. Oj, vidi ovo ta pjeskavica. Hoćeš Ivana, Ivana. Meni isto ovo upalo. Evo Ivana, da ti odmah hoćeš. Može. Ovom tako djeluje dobro. Da osjećam Ivana, dok je vruće ovako. Da mi dijete hoće samo jest, malo mi osjeća. Vidi Ivana što je lepina dobra. E, čak ove pjeske toliko je stručno da njem pomalo možeš. Evo daje mu čevap ovaj sa, sa... Ivana. Mhm, čekaj. Super. Opa. E, hvala. Evo, tek probaj, ima još. Samo da e, mi... Ivana, imaš ovi šišće vape, aj probaj njemu. Neću, da... Neću, meni je... mekano. Evo ovaj dajem sa sirom. Te s sirom su baš sočni. Sa sirom je sočno za njega. Mi su poručko. Daj da upravam ovaj. Šiško, kak je? Šiško je odličan. Ti ovo je po meni na ugalj pečeno meso. Je, no šta je? Jel da je da je? Je. Što rekli, u Bosni je. Jer osjeti se miris roštilja da je sa... Da ima na sam smanj mozgu od malo, da. Jel možeš mikrofon tam da ja stavim vodu da može, ne mikrofon može. Evo. Lepina je... Sve je dobro. Lepina sve je sve odlično. Ne, kakvi su krompirići. Jako dobro. Znači, ljudi, kako se ono, če, o, bože čeva. Stari kotač. Ko nije bio. E, ali dosta ljudi nam je reklo. Čak i ovaj... Neki dan je neko rekao, ako budete, kažu, u Zagrebu, na vrate stari kotač i da li gladne oči se neko nam je preporučio često. Gladne oči? A gladne oči čini se da su sve svetama naše. Aj mali meni da vidite. Što bi ubao na sine? Tako palt malo. Palto. Rasvjet je. Evo mama da, vidi. Bili sigurno malo jedni. Glasio se. Evo mama će. Vodi mama na mis. Opa. Jesi rekao šta? Evo mama nađe. Evo ga. Jel prepolovio ovu pljesku da pravam pljesku? Ovu. Aha. Evo ga meko zvijeta. Evo tebo, znaš da je meso ne jedem. Eh, more, ajde meni. Ošće vapa, Mira? Ne. Ovi? Ja meso, znaš da ja nisam. Okej, okay, mi je seme dobro, ali ne jedem ja puno mesa. Toliko miriše da sam požela ovaj miris će se. To što je na ugalj. Baš je vruće, znači došla je to, ne da je došla toplo, nego je došla... Jel imaju deset palačinka da moramo poručiti da pripremaju, onda malo to da mora jesti. Polako miru, ko ćeš? Uuu, narode. Ali se jede. Ali je lepinja. Znaju. Sve je dobro, šta god, eto čovjek da... Ne znam šta god. Da li ove pljeskace, da li ove ražnjići. Ja ću uzeti ovaj još jedan da mogu njemu kidati. Jer šta god ješ imena? Evo, zbog njega. Ma šta god ješ? Jer pljeskavica je ljutkasta, je tako? Nije. Ne, meni malo je. Pa da. Al... Šta je spao, mobitel? Meni nije bila ljuta.
Meni je malo kuhano, ili mi se učinilo. Uzmi ćevapa, Ivan. Evo, daj. Evo, na, Ljube. Imaš ovaj šiš ćevap, Ivan. Samo trebamo podesiti. Evo, sad će izgleda, snimaš ili ne snimaš, ovo je dobro. Stvarno je dobro. Ivano, još krompira da ti stavim samo ovoga. Evo, ovdje imaš što je natopi. Pljeska je malo ljuta, nemoj malo me pljesku dobro. Ja sam. Dobra, ali nije za dijete naš. Imaš Ivana ćevapa, imaš ražnjica. Može da je tako nešto što nije one. Imaš i ovi šiš ćevap, oni su ti mekši. Evo te držiš sam. A vas dvojica i glodne niste jeli. Ništa. Mi se nam udali danas po tim institucijama. Za reži i sutra opet imamo još tako posla. Sam ja sinoć bila gladna. Ja sam toliko se brzinom natrpala. Sutra u poreznu isto treba otići Mira. Da. Evo još pomisa. Hajde pa će mama malo ćevapa, malo pomisa. Hajde. Vidiš kako ti ovaj ćevapić lijepa. Oni vjerojatno ove lepine kad peku roštelju, onda gore stavljaju. Gledaj, ja rođo, sjaji se ko... Baš je... Znam šta sam mislio, čeća, nemoj gord. Je dobra. Evo mi jede nojica. On jede ovaj. Taj ćevap je, je li mekan, fin, je? Odlično. Ne da Bože, da svi ljudi ne jedu mjesto ovako koji ja po svim restorani propali, ostalo bi samo ne vegetarijanske što bragle. Pekle di krompirća? Ne. A Ivan, imaš još sa sirom. Dobro, kompirće vole svi, ali pored kompirća treba imati mesa. Kaži, jao što što se tiče ti vegetarijanski, sve više ljudi ima i vegetarijanaca, ali... No, treba da u zadnje vrijeme sve više i više da ima. Je. Vegetarijanac, okej, okay, ali... Opet, makar malo mjese. Pa jednom, makar nadam da jedem mjese. Malo mi je neskodno ovako kad snimamo, šta će ovo ljudi, ovo je sve za produkciju, ja se žrtvujem za vas. Svakom je, svaki mi je komad mjesa. Na svoj način, ja baš sam uzeo sad ražnjić. Ovaj obični i mog to ide soča. Baš soča. Jesu ovi dugi punjeni s nečim? Ne, to je... Ne. Ovaj te puniti. Ovo. Da, da. Ovi su puniti. A ovi su, Miro, mekani ko duša. Sve to su ćevape, ali znaš kakvi su mekani? Baš ono, što bi rekli, ovo, nekuta, ne žuvačeš, tam hop, čučneš i ode. Velika razlika kad je na ugalj roštilj. Evo. Znaš koliko je zmirsalo kad će vidjanja. Ima sunce, ali ide. Nije ni slično na ugalj. Hoće ko od vas lepne? Ivana? Ja neću, ja ću ovaj. Ivana, nemoj... Šove ćevapo nešto je mekano. Ivana, šta? Ja bi još nešto, neću, evo, to njemu dajem taj. Evo ti imaš još jedan takav. Imaš ovaj šiš, imaš ovaj, imaš pljeskavice. Ja bi ovo malo pljeskavice sa sirom. Ove su ti sa sirom, Ivana. I ova i ova. Daj mi ovo dolju. Dolju. Daj mi sam malo. A hoćeš još taj Ivana? Evo ti ovako hoćeš. Ne, ne. Ražnjicu od vrata, to vidim. Je, od vrata, ali su sočni. Ja i volim od vrata. Ja volim od vrata. Nisam ljubitelj od kareja. Jako dobro. Sad ću Boga mražnjić. Al, moram ga sebi sjeći. A dok ja sad to... Još mi vama kuple, gdje vi jedete, kada je će vana kvrsta kupiti, ma njima možda će nešto pojesti, ali? Kada dede, ako nisu jeli. Razbacivate se vi na pašteta, a? A otepali su nas ko...
Rekao sam tebi, nešto ću ja to jesti, pogledaj, sam se kupi, idem. Miro, kupila sam u vrećici, ona mala, ona plastična, jel da? Eto, nepuna, 25 eura na kasi. Čekaj. Dvije vode, paštete i kruh. Evo, tata će sina uključiti. Malo mneka, dva pudinga. Evo, sine. Borovnice, 25 eura. Evo, sine. Sve u redu za borovnica, no malo paklo. Dva. Banane. Tri banane. Tri sam zemlje. E, a ražnjiče su dobri? Jesu. Nisam dugo ovak dobro ražnjiče jeo. Sve sam mislio da je dobro, dok nisam dobro došao do ražnjiče. A ražnjiče mi posebno dobro. Sve mi je, ne mogu ništa reći. Ja isto ne mogu reći. Ne mogu reći ni ovo, sve je dobro. Sve je dobro. Lepine. Salate, e, stvarno... Znaš kak će ovoga bit, kak mi brzo ispekoš, mam brzo pojedoši. E, a znaš šta, čovjek nam je izašao susret? Da je donio odmah. On je nas odmah. Ja sam njega nazvao prije što smo i došli, opisao situaciju, snimanje, ovo ono. Znaš zašto sad ma radili su čajni, da neko dođe, da ti nemaš... Da ti može, znaš. I stvarno su izašao susret, ti si prije nazvao i rekao, jel more, more, i mi smo došli. Aj pojedi, ne mogu. Sam prebaci. Ivana, evo će vapak nešto, ako ti je ljuto ili... Ima ako more. A što ove druge? Ljudi, mi moramo baš pojesti, ali upitno je ćemo sve pojesti. Evo, života mi. Onda znate kakva je situacija. Ivana, izaći ti ja. Evo, ne treba, neću više. Ali stvarno... Ivana, imaš ovdje metanog za njega. Evo, ovo je. Da ću mi pomalo, znaš. Vidje, Bog te vidio. Ko duša je. Vidi ovo. Ne, nemoj biti, dobro je. Vidi ovi šišćima. Preko možda budem pojel kad imaš za njega. Stvarno su. Neće, vidiš da više prebiti. Pa dobro, ne, evo se. Ne, da li on malo ti prislugao i Ivana? Šta je ono? Pojel je ćevap. Sa lepinjom. Pa dobro. Pa beba je on, ne mora on Ivana pojesti po vrću. I evo sad jede krompirića. A krompirićem volim. Bravo si. Ja mogu krompir, mana, ja ne znam kako krompir da me neko napravi da mi je dobar. Da. Sve je odlično. Od salate, ali ovi punjeni sa sirom. Znaš što ja jedino ne volim ovako kad se naruče plata i kad bude onaj jetra. Volim ja. Ali u Hrvatskoj malo gdje bude jetra. Da, to ne volim. To meni čita u platu propasti. U Hrvatskoj nema. Po Bosni ima. Po Bosni ima. Bude goveđa, po Njemačkoj ima, ali ovdje ne stoji. U Njemačkoj isto ima, ali ovdje ne. On ne voli narod, to jesi, onda znaš šta džavio, mećat nešto. Meni u propasti miris plate to. Volim ja s bijelim lukom. Narode, ja ću pojesti još ovo pola pljeskavca i ja više ne mogu. Evo, ne može. Ne zato što nije dobro, nego zato što su porcije ogromne. A do duše one malo slabije su jele, pa... Evo. Evo. Spao mobitel. Evo, evo malo vode. Tata će dobaviti. Pa nemoj se ljuti, piju pilici. Piju pilici. Ćeš vodice? Vode, evo, vode. Ajde. Odlično, evo, to ne znam. Miro, kako ide? Da ja nazdravim. Vidovi lep neko... Narode, da ste živi i zdravi. Što se kaže, primao se. I da i mi vama čestitamo. Da ovako i mi. Oh, što se kaže, ovako i dogodni da se čestitamo, a? Ja bi meni htio nasut malo ovdje. Čega hoćeš Ivana? Ote. Jesam se nabacao. Van nelumanske trave. Jesam se nabacao. Ja sam se. Porcija je toliko velika da se... Izvinete, znate šta. Baš je velika. Je. Nemaš potrebe ste kao to. Miro, ćeš i ti? Da. Šta si ti, majko, buniš? Slikovito, ali ovo je stvarno... Daži, nemaš potrebe, slikovito. Dobro, znaš šta još nisam probao? Sam nisam taj ćevap. Sa sirom probao, ovo sam sve drugo. Ma probaj, gdje to ne jeste ovo? Ne i to. To je specijalitet kuće. Je dobar. Mekano. Meni je dobro sve bilo. Ovo je, ne znam kakav je u sir.
bitno. Bitno nije bitno, ali je stvarno dobar. Ovo je konkurencija Leskovačkom grilu. Pa je. Je. Nema ništa, tu ne bi rekao da je tam kod nja bolje već ovo. Ništa nije bolje. I znaš šta još ima? Ima u Zagrebu na dosta mjesta gdje ljudi iz Leskovca rade kao kuvari ovdje. Ja, ima toga, to znam. I ekstra voli i za posao. Ekstra ima da traže kuhara baš odatle. Ja, to znam. To znam baš u jednome lokalu gdje ima. Bogu hvala. Miro, možeš pesti moj svoj. Ne mogu. Ovo, narod, ovo ćemo ostati, ne merimo. Nemoj ti još govoriti. Nemoj ti još govoriti, ima ljudi još koji jedu. Četi, stanje sa, Mira, dragi. Sad si potrvenio Miru, htio je još jesta. Pokte, baš u čača, u tim godinama pristisak će ti skoro što će vam opa. Skoč njima ako ne jede. Ja sam stoko. Narode, ne znamo ti moći večeras istuširat materiju. A, rođak. Evo, bez preterivanja, narode. Rođak, kad ja mogu rad, pa mogu ja i jest. Upitno je. Da li ću se moći oprat večeras? Uoj, najavio sam se. Ne znam kak ću Mercedesa sjest. Ne daj možda je neka tješnja kola. Bilo je pješe isto. Pokojni čača rekao, dok moš jest, moš i rad. Ovdje već se mogu će ruka oprati, jel? Moš. E, majstore. Sve je u redu. Sve je u redu. Ne može biti bolje. Dajte mene reci malo šta da mi zasladimo. Pogledam samo kremšite. Da li imam? Ali ako imam, imam samo kremšite, nažalost. Daj, donesi, ajde šta imaš, da imaš. Meni ne. A, samo tri. Tri samo. Jer Ivana neće. Dobro, Ivana u korizmi ne ide. Ma Ivana u korizmi ne ide, inače bi ona pojela. Ivana? Pa pojela bi, naravno. Ovo je šiš čeva, on je isto ljud. Sad ćemo njemu malo. Da. Jesi čula, Ivana? Ovo je šišćeva prijunje ljud. Malo ljutni. Ja. Kod njega nisam primijetio. Je. Ja sam ga jeo prvi i nisam osjetio. Sad sam osjetio. Možda je, znaš, bila i pljeskavica na njemu, nešto tako. Ne znam to. Ali je dobar. I dobar. Dobar. Odlučan. Onda sam ruka opratio, gdje to mene. Nije ovo lako, treba ovo izdržati. Nije ti lako. Pozlećem je djela. Ja vidim moj mokar što ima asta. Dobro. Moneko ćemo ti ručki. Jesi ti Ivana najela? Jesam. Ja sam pojela i salatu. Ne mogu više, bok te, ubio sam se. Ima li šta? Ima jedan kremšt. More. Slobodno ovi tanjurići. Sve je slobodno. Ja ću sam još jedan. I ovo nije da nije bilo dobro pa mi nismo pojeli, nego je porcija ono, majstore. Ogromne su porcije. Ubili smo se od jela. Sve je super. Prijatelju, ne znam šta bi da ti reklim. Salata je odlična. Lepine. Ovo su štilja, sve. Pa vidi je Miro. Hvala vam lijepo. Ko puna cigla, a Miro? Aj, evo te. Evo, vi slobodno uživajte. Hvala lijepo. Hoćemo. E sad, čače da se zasladimo. E sad, Albert, vidi što se trese. Ko mlada sika. Miro. E, sine, ja se to i zaboravio. Ovo je sa sirom jako dobro. Ajde, isprobamo. Ej, jebiga, kad sve je dobro. Sve je dobro. I da očneš da kudim. Nemeš. Ne, nemaš razloga, sve je toliko dobro. Toliko je dobro. Ovaj, ovu deku da, ovu glazuru da boja spuca prvu. Okej. Hoćeš ti malo ove glazure, sine? Nema, bolje daj ovaj pio. To je bilo na, drage. Opa! Znači, nova se voza. Ajde, sine, voze. Još jednom, narode, evo. Da čujem, utisak, kolač. Mama. Čekaj, nisam probala. Aj, probaj. Dobar je. Dobar, ali je ogroman.
De, da malo, probam malo. Evo, evo, e, čekaj, idem da maknem svoj tanjir od salate, s moga. Evo, može to, evo, ajde. Odi sine nešto da ti mama dadne da probaš. Dobar je. Dobar je. Odi sine, krem pitaj. Jel u Samobor ono pravi? A to, ne znam gdje je to postao. Nije ove specijalitete. Šta da je? Samobor, Samobor. Odi. Oni su po tome poznati. Deda mu da. Aha, evo. Odi sine malo, a mam. Vidi, na, no. Albert, naše gdje možemo završiti sa kavom, imaju ono na burad vam. Ovako, ko burad, a to ispred i da tu završimo sa kavom. Mojem ti jednu kavcu tam da popijem. Naravno. Ajde, moram. Pojedemo kolač. To da može i cigaru, jel? Ma da, da Boga mi da završi sve kako što... Ono kaj, kako ide. Kako ide, da. A ti možeš platiš sve, sam nam tam iznese kave i gotovo. Ljudi, evo, borimo se još s kolačom. Uglavnom, idemo vani još jednu zapaliti, ali vani vam muska. Svira muzika, sad sam išao provjeriti, tako da ne možemo snimiti. Kako smo rekli, stari kotač, ili tako? Stari kotač. Zahvaljujemo se vlasnicima starog kotača, uljudnom osoblju, sve preporuke što se tiče nas. Još jednom, narode, vama hvala što ste pogledali ovaj video. Idemo leć, idemo znači zapaliti, leć spat, dug je dan iza nas. Vidimo se, Raja. Ćao, Iba. Ćao. Mališa, čao, čao, Mirjana. Ćao, Raja. Čao, čao.